Ognjene, zaista si svojim rezultatima obeležio ovaj, proteklu godinu i ono pre nje i čestitam ti na početku ovog kratkog razgovora. Pa reci mi koji ovaj, trenutak ti je ostao u najlepšem sećanju kad se setiš sa teniskih terena recimo u prošle godine? Pa da, protekla godina je bila veoma uspešna mene, veoma jedna teška godina zbog epidemiološke situacije u celom svetu. U najlepšem sećanju nekako mi je ostalo ipak letnje državno. To sam kao mlađe osvojio bez izgubljenog seta. Odigrao sam stvarno svaki meč na visokom nivou, igrao sam stvarno dobro. To je bilo u Novom Sadu? Da, u Novom Sadu bilo na... I to je to. Taj turnir mi nekako ostao najlepše sećanje. Ali da li postoji nešto prošle godine zbog čega žališ, što je moglo malo bolje da bude? Nijedan meč niti turnir ne bi mogao da izdvojim, zato što stvarno svaki turnir koji sam igrao, odigrao sam na stvarno visokom nivou. Jedino žalim zato što sam mogao da odigram i hteo sam da odigram više turnira u inostranstvu, više međunarodnih turnira, ali zbog ove situacije nije moglo više da se igra i zadovoljna sam s onim što sam uradio. Jasno, jasno, na to nisi mogao da utičeš. A sad smo pomenuli tokom razgovora sa trenerima da se ti dobro nosiš sa tom nekom ulogom favorita. Pa me zanima onako iz tvoje perspektive, na skoro svaki turnir gde dođeš ti si prvi favorit. Pa kako, jel ti to opterećenje, kako se s tim nosiš? Pa da, bilo je često ove godine se dešavalo da budem prvi nosac ili favorit. I iskreno pokušavam, trudim se da što manje razmišljam o tome, da se opustim i da igram svoju igru. I da to ne utiče mnogo na moju igru, ja mislim bar. Da, razumem. Znam da si možda najpoznatiji po tom svom spinu, po tome što si levoruk i po brzini, pa reci mi da li radiš kondiciju, koliko je kondicija značajna za tenis? Pa da, radio sam kad sam bio u Kragovcu sa Bojanom Jovanovićem i sa tatom, sad kad sam se preselio u Beograd, radim naravno kondiciju sa mojim tatom, radimo kondiciju normalno, naravno, mislim da je veoma važna za moj napredak i za naravno rad nogu i uopšte napredak u tenisu je kondicija veoma važan faktor. Da, tvoje kretanje zaista je fascinantno, ja znam kad treba da se te slikam teško hvatam, da sve onako zamakni. Reci mi, znam da si i u dublu osvajao titule, igrao finala, pa da li voliš da igraš dublu? Po čemu pa da, se dublu volim, razli? Zanimljivo je i u dublu. Dublu je skroz drugačija igra, ima nas više na terenu, ne zavisi sve od mene. I volim neki put da promenim malo, da ne budu uvek single. I odigram dublu i zanimljivo je. Da, malo drugačije, nije da. Toliko opterećenje. Tako. Da. I sad još poslednje pitanje, koji su planovi za ovu godinu? Pa za ovu godinu planovi su naravno da napredujem što više, to se trudim uvek. I da odigram što više međunarodnih turnira do 14 godina i da se oprobam i do 16 godina kao što sam igrao i ove godine. I da naravno pokušavam da igram što bolje, da napredam sve više i više i da ostvarim rezultate kao i ove godine. U stvari, zaboravio sam da ovo neće biti poslednje pitanje. Izvinjavam se, još jedno pitanje. Samo prvo, uvod u našem nagradnom izboru Tipčarević mali igrač, dve godine za redom si osvojio prvo mesto, da, do 12 i do 14 godina, a to nikad niko, mislim sad postoji duže od 7 godina, to nikad niko nije osvojio. Dva puta si bio četvrti, to se ja sećam, tako? Nešto je bilo za malo, to je bilo pre 4-5 godina, ali čestitam ti na tome i nekako je meni bilo isto impresivno što su od 7 trenera njih 10 glasalo za tebe. Uopšte, koliko ti znači to priznanje? Pa da, želeo bih stvarno da se zahvalim svim trenerima koji su glasali za mene i potrudit ću da u narednom periodu opravdam to i da opravdam očekivanja i da napredam što više, da... Jasno. Hvala ti na ovom razgovoru i hvala. Srećno u narednoj godini. Hvala. Vi ste i sam bili sportista, a i Ognjenova mama Jasmine, čujem da je se bavila sportom, pa ako možete prvo da mi kažete to kojim sportom ste se bavili i eto, na koji način ste preneli tu neku ljubav prema sportu Ognjenu? Pa jednostavno, mi smo iz sportskih porodica, tako da supruga se bavila košarkom, ja fudbalom, tako da smo tu te sportske stvari preneli na Ognjena i nadamo se da će Ognjen biti taj koji će
našoj porodici doneti najveći nivo, taj sportski nivo. Mm. Tako da od malena smo ga učili tim nekim sportskim i životnim vrednostima, tako da taj karakter koji ima Ogi, taj karakter se ne rađa sa tim, taj karakter je, se stvara u porodici, stvara se u školi, stvara se na treninzima, ali na koliko Ogi provodi na terenu, tako da najveći karakter koji on dobija, dobija na ovim terenima, jer tu provodi najveći deo, svog, svog vremena, tako da mi dosta vremena provodimo sa njim, razgovarajući u takvom dobu gde treba dosta razgovora, dosta razumno dete, dosta nas sluša, trudimo se da, te sportske neke vrednosti budu taj neki fair play, da bude to neko poštenje na terenu. Životne vrednosti, ima dosta životnih vrednosti koji ga učimo, ali naravno to poštenje, to zdravlje, porodica, da bude na prvom mestu, tako da on je, mislim da ide pravim putem, trudimo se maksimalno, cijela porodica i uža i široka porodica, trudimo se oko njega i da ga izvedemo na pravi put i mislim da smo trenutno na pravom putu. On je već stvarno dostigao visine, a tek će, nadamo se, da nastavi tim putem. Ja ga znam ovako i od ranije i znam da je dečak koji je se rado druži sa drugarima koji, kako bih rekao, i pored svih tih uspeha nije jednostavno mu to nešto što se kaže udarilo u glavu, tako da verujem da vi zaista o svemu tome razgovarate, a opet je potrebno da se izdigne verovatno kad počne meč i kad igra i sa svojim drugarima. Pa naravno, on je dosta skromno dete i kada se pojave nekom turniru, uopšte se ne vidi da je Ognjen prvi nosio, da je Ognjen favorit, da je Ognjen taj koji dve godine nije izgubio, ali da. Ognjen kada izađe na teren, ta želja njegova za pobedom i ta njegova želja za osvajanjem, za tim peharom, je stvarno na takvom nivou da nam govori nešto da smo na pravom putu i da on vodi ka tom cilju, a to je znači profesionalni tenis, veliki turniri, tako, publika i tako dalje, voli dosta publiku, voli dosta igra pred publikom, tako da mislim da te osobine imaju samo dobri vrhunski sportisti. Tačno. E sad, vi ste iz Kragujevca, pa ako možete da me opišete kako ste organizovali taj neki svakodnevni život, dolasci u Beograd. Znate šta, kako je razvijen tenis u našoj zemlji, znači da je Beograd centar tenisa, tako da sami njegovi rezultati, njegove obaveze su nam morali smo da trenutno presečemo i pređemo u Beograd, ali mi smo do pre 3-4 meseca putovali Kragujevac-Beograd i stvarno bih hteo da pohvalim i Zoricu Petrov-Cvetković koja ima veliki uticaj na njegovu igru, njegov razvoj. Dve i pol godine smo radili sa njom, baš u ovom periodu kad je Ognjen počeo da pravi rezultate i jedan mlad, ambiciozni trener koji je trenutno u Kragujevcu, nas je put, teniski put naveo da dođemo u Beograd. Mi smo već 3-4 meseca u Beogradu, iznajmili smo neki stan, tako da pod budnim okom Veljka Barektarovića, znači radimo svaki dan. Uslove koje nam obezbedio Dragan Ilić iz teniskog kluba Drilo, stvarno hteo bih da pohvalim njegov entuzijazam i njegovu pažnju prema Ogiju, gde nije imao u prethodnim godinama, tako da da je stvarno na jednom određenom nivou. A što se tiče Veljka Barektarovića, to su samo reči hvale, kao trener, kao stručnjak, ali kao čovek stvarno u bliskoj budućnosti i daleko budućnosti vidimo jednu veliku saradnju sa tim čovekom. Stvarno je predan, radi maksimalno i ono što se ne odradi, on odradi, ostane duži, tako da stvarno velike pohvale za... Da li Ognjen ima i treninge u okviru Teniskog saveza Srbije? Naravno, veliku podršku imamo od Teniskog saveza, Ognjen ima adekvatne uslove, tako da evo jedno veliko hvala i Teniskom savezu, zavisnosti od turnira i od podloge na koje igramo, znači Teniski savez nam izlazi u susret, tako da evo jedno priliku je veliki pozdrav za njih i naravno da očekujemo i dalju saradnju sa Teniskim savezom.
ova godina je bila, to je prethodna specifična što se tiče škole i uopšte online se ide u školu. Kako ste vi to organizovali, pošto Ognjen se vrlo intenzivno mora jednostavno da ima puno treninga, to je neminovnost. Kako ste organizovali školski život? Mladi teniser, profesionalac, ja kažemo, to su mladi profesionalci, tako da mnogi ne znaju koje su to odricanje, koliko su to sati treninga, tako da i putovanja i svega, da. Tako da veliku ulogu ima škola u njegovom razvoju i ovom prilikom škola Moma Stanolović iz Kragujevca, ovom prilikom bi se zahvalio direktoru nastavničkom veću i razredni Kseniji, koji stvarno imaju veliko razumevanje za njegov napredak, tako da Ogi je dobro dete i poslušno, tako da u svakom trenutku koristimo priliku da ode, da odgovara, tako da imamo veliko razumevanje stvarno škole i veliko hvala i u tom smislu, tako da bez tog nekog kruga porodica, škola, trener, klub nema uspjeha po meni. Da li smo možda zaboravili da spomenemo još nekoga ko je zaslužan i ko je doprinio svemu ovome? Da. Pa znate šta, vi ste rekli i uži krug, pa porodični jeste, i širi. Porodica je osnov svakog rezultata i ja sam iz sportske porodice, tako da znamo otprilike šta treba za takvo dete, za takvo odricanje. Dosta razgovora, dosta priče, dosta ljubavi, naravno. Ognjen je imao početnu tu tačku, taj talenat koji mora da se gaji, ali bez dobrog rada, mislim da smo okruženi dobrim ljudima trenutno i da kažem onako narodski, ništa nam ne fali, ništa nam ne smeta, tako da uz podršku Dragana Ilića, Veljka Barahtarovića, Teniskog saveza, sponzorem, Ogi je jedan od mlađih igrača koji je već dobio sponzorstvo Lacoste i Technifibera i ovom prilikom da se zahvalim tim ljudima koji su prepoznali kvalitetu u Ognjenu, tako da je nosioc pored Đokovića, Krajinovića, da je Ognjen nosioc tog brenda, tako da da, sećam se i onih slika sa Medvedevim. Bilo je kampove, tako da jednostavno živimo taj san, jednostavno želimo svaki trenutak da provedemo sa njim, dosta odricanja, dosta truda, dosta znoja, ali mislim da će na kraju to ovdje potvrditi sve. I mi se nadamo, srećan rad i dalje. Hvala puno. Sećate li se prvog treninga sa Ognjenom, kako je to izgledalo i kakvi su bili vaši prvi utisci o njemu? Pa, sećam se, čuo sam se sa Acom Bolićem, direktorom Saveza, da me on pitao da li, pošto je Ogi izgubio četvrtfinalu do 12 godina, Aca Bolić me je pozvao i pitao da li, do 12 godina, iako je on bio ulazna godina do 12, pitao me da li ima nešto, da li ja imam kao selektor nešto protiv da Aca Bolić, da Ogi dođe na pripreme reprezentacije. Ja sam rekao naravno, pošto sam čuo sve najbolje za Ogija i kada je došao na pripreme reprezentacije, vidio sam jednog malog onako igračića koji igra fantastično. Odmah smo uspostavili lep kontakt Ogi i ja. Posle toga je došla Vrnjačka banja, priprema u Vrnjačkoj banji, tu smo već se bolje upoznali, radili, posle toga je on došao kod mene da radi i posle toga je sve krenulo onako svojim tokom. Znači to je bilo otprilike pre jedno dve godine. Da, onda 2019. i 2020. on stvarno ovako zablistao i postizao izuzetne rezultate i pre toga svakako, ali tada je se više takmičio na međunarodnom planu. Jeste, tako je, ali to je to naravno doprinos pre svega i roditelja koji su izuzetno posvećeni njemu. Napravili su izuzetan program i u Kragujevcu kada je i ovde u Beogradu kada radi sam. To ćemo isto pitati i njih kakva je organizacija. A sada mene zanima, evo radite dve godine sa Ognjenom, šta mislite koji su njegovi najveći teniski kvaliteti i uopšte koliko je posvećen? Pre svega ja bih istakao da je Ogi izuzetno vaspitano dete. Samim tim je lako raditi sa njim na terenu, zato što ispoštuje svaki zadatak koji mu postavite bez pogovora.
što se tiče samog tog ponašanja, a što se tiče stvari koje na terenu on radi, isto je tu bez premca, mogu da kažem, zato što vrlo lako ispuni svaki zadatak kojim postavimo i tehnički i taktički, tako da što se tiče njegove same igre, on je ovaj, ima puno kvaliteta. Forehand sa dosta spina, što stvara levoruk, stvara problem ostalim igračima. Backhand koji ima izuzetnu brzinu, tehnički praktično već sada savršen. Brzina fenomenalno, retko ko se tako dobro kreće na terenu u tom uzrastu kao on. Servis po meni u budućnosti veliki potencijal, servis mu je sada isto na visokom nivou za čere, ali u budućnosti mislim da će servis da mu stvara veliku stvar u njegovom. Da, i kako dobija na visini i uopšte na iskustvu. Naravno, ali se već se sad vidi da će on servis jako dobro igrati. Da, verovatno i leva ruka i sve. Da. Naravno, i leva ruka, otvaranje naravno slice servisom na backhand protivniku, da, tako da će to imati, da ima opcija. Naravno, i mentalno, ono što je jako važno, Ogi je, kada je važno, u važnim trenucima Ogi preuzima odgovornost, što je odlika naravno vrhunskih igrača. Hvala vam i želim i vama i Ognjenu da nastavite ovako dobar rad i sa ovakvim rezultatima i ove godine i u sledećim godinama. Hvala. Ovo je reportaža o možda, znači, jednom od najuspešnijih takmičara i najuspešnijem takmičaru TK Drill, Ognjenu Miliću, koji zaista obeležio i ovu godinu i prethodnu, pa me zanima, vi ste osnivač kluba i ovde zaista ste najzaslužniji za organizaciju, kako, na koji sve način TK Drill pruža podršku Ognjenu i koliko njegovi uspesi znače za klub? Mislim, teniski klub Drill je, od kad je osnovan, podržavao sve profesionalne stvari. Bez obzira što je privatni, što nije društveni, i mislim, iskreno to smo naučili od Partizana, u kome smo svi počeli, tako da to nastavljamo. Meni je drago da je Ognjen, zahvaljujući Veljku Barjaktareviću, došao u klub i zbog Veljka video, mislim, da kaže, mesto gde može da trenira. Mi u početku nismo sigurno, mislim, što kaže, jedan pionirski tenis i on se svodi samo na treninge. Ali ja mislim da ćemo nadalje gledati da uradimo sve ono što bi klub trebao da da igraču tog kvaliteta. Pošto smo bili osnov mnogo čega, ja se nadam da smo osnov jedne nove generacije i Ogija kao jednog odnosioca nečega što će nastaviti, jer mislim ta sledeća generacija u stvari je cilj svakoga od nas. Znači moramo preneti nekome nešto i dati, pa nekom bude bolje od svih prethodnih. Da podsjetim, naše čitavce, Ognjen se je učestvovao u osvajanju prvog mesta na ekipnom prvenstvu Srbije do 14 godina, takođe su i devojčice osvojile prvo mesto, tako? Tako da on je učestvovao u svemu tome, iako znamo da ima zaista mnogo obaveza na raznim planovima. Da, Ognjen Milić nije on samo učestvovao, on je vođa. Naravno. On je vođa i to je ono što je prava stvar što se tiče njega. I druga stvar, mislim, njegova želja i u pojedinačnom i u ekipnom je da izvuče ono što je teo. Tako da, mislim, i doveo je do pobede i pored svih prethodnih napora i monoturnira koji su bili maltene neposredno preekipnog, čim je bila pitanje učešća na ekipnom, on je rekao da. E sad, znači, zahvaljujući i njegovim roditeljima koji su stvarno nesebični i tom putovanju iz, kako se zove, iz Kragujevca za Beograd, vraćanju, ali
mislim da smo postavili jedan temelj nečega što ćemo podržati cele ove godine nadalje. Jel u organizacijalnom smislu uspevate da pratite, Ognjen je stvarno došao do eto, krova Evrope praktično, ovaj, eto, pokazalo se da je jedan beogradski srpski klub privatni može to da podrži. Pa mi smo samo podržavali u nekim osnovnim stvarima, iskreno, čak nije ni onako dovoljno. Ali mislim da je to samo bila redosled upoznavanja. Jer mislim ljudi nisu navikli da klub želi nešto da da i neki privatnik koji kaže ne želi, ne znam ja, da potroši i da naplati, nego želi da nekome učini. Da. I da, tako da mislim, Ognjen je tek počeo da dobije ono što smo mi predvideli ovde i ne mora da se meni. Nek ostane ovakav, znači, ja mislim da će stići daleko. Da, i mi se nadamo i eto, nadamo se da će se nastaviti dobro vaša saradnja. Pa, mislim, mi kao motiv nekom razvoju juniorskog i seniorskog tenisa, sigurno kao klub planiramo neke beogradske stvari koje ne bi pričao dok se ne ostvari, ali iskreno smatramo da sa timom, trenerima, kolegama i saradnicima, jer je retkost da neko sarađuje bez obzira da li je trener iz jednog ili drugog kluba, nego mi kao tim trenera veoma lepo sarađujemo i ja bi to pretvorio jedan beogradski i tim koji će lepo razviti domaći tenis. Da, sad znači, je baš kritičan trenutak. Da će Ognjen biti jedan onako neki deo koji vuče sve to. Da, i da motiviše i ove druge male tenise. Tako je. Hvala puno. Hvala vam.